Štrumfe, vidiš šta sam našao? Celo drvo ih je puno. Izvini, nisam znao. I veverice se štrumfuju za zimu, Trapo. A jabuke, štrumfni ih tamo gruberu. Važi, velike štrumfe, idemo ovim putem. Ja mrzim ovaj put. Može, kuckala. Baš štrumfno, sve je puno, veliki štrumfe. Odlično, imaćemo dovoljno hrane za celu zimu. Hej, pao je snijeg, pao je snijeg. Mrzim. Zar nećeš da štrumfuješ s nama, veliki štrumfe? O, ne, štrumfeta. Previše sam star. Hej, ko je to uradio? Ovaj Sneško je baš štrumfan, Gricko. Da, samo što oglatnim kad god ga pogledam. Šta je to? Uzbuna! Vatra, vatra! Magacin! Brzo, štrumfnite kante. Napravite red do jezera, brže! Sto muž štrumfova, zaleđeno je. Hej, hej, Gruberu za ime štrumfa. Veliki štrumf je rekao da požurimo, nije vreme za brčkanje. Uzmi ovo. Primio. Daj meni. Primio. Štrumfite malo. Brže, brže! Voda je zaleđena. Sve su zaleđene. Ovo je užasno, užasno. Svakako, veliki štrumfe. Gde ima dima, ima i vatre, to ja uvek kažem. Obožavam pečeno kestenje. Ništa nam nije ostalo za jelo. Ali, štrumfnut ćemo od gladi. Veliki štrumfe, šta ćemo da radimo? Hajde, moji štrumfovi, ne paničite. Smislit ću ja nešto. Nadam se. A onda pun tanjir sa zaparila, prekriven s šlagom i ogromnim štrumberikama. Hvala na inspiraciji, Gricko. Sad mogu da napišem moje veliko i majstorsko delo Odu gladi. Izvini, Sneško, ti si jedan, a nas ima 100. O, za ime štrumfa, propašću načisto. Tako sam gladan, da bih pojeo grodvo. Ne mogu da prepustim štrumfove gladovanju. Preostaje nam samo jedno. Mali moji štrumfovi, preostaje nam samo jedno. Moramo da napustimo selo. Da napustimo selo! Šta ćemo da štrumfamo? Mrzim napuštanje. Ali kako? Ne, veliki štrumfe, ovo je moj dom. Jao, meni, ne želim da štrumfujem nigde drugde. Znam, štrumfeta, ali odlazak iz sela nam je jedina nada. Ali gde ćemo otići? Na jug. Sigurno ćemo naći hranu na jugu. A sad svi sakupite vaše stvari. Ali ne smijemo se natovariti, zato ponesite neophodno. Spremni smo, veliki štrumfe. Dobro, Trapo. O, štrumfa mu štrumfovskog. Bogom se ođe! Ne mogu dalje, velike štrumfe, prosto ne mogu. Moramo, inače ćemo se smrznuti. Ostanite skupa i hodajte. Zamak, brzo, za mnom. Ne čujem nikoga.
Izgleda nekako staro, veliki štrumfe. Možda je napušten. Izgleda napušteno. Brzo unutra. Njak! Ovo mesto je prljavo. Ovo je strašno. Nemaš čega da se bojiš sem samog straha, Trapo. Ja uvek kažem. Ne brini, Kefalo, to je verovatno vetar. Hajde da potražimo nešto za jelo. Poješću nešto u to ime. Meni to ne zvuči kao vetar. Tačno, Kefalo, ali nismo prevalili ovoliki put da bi nas rasterali čudni zvukovi. Štrumfovi, napred! Šta je to? Ja ću ga srediti, velike štrumfe. Štrumfnuću pod sa njim. Ima da... vidite, nije imao šanse. Ovo mi ne izgleda kao prijatno mesto, velike štrumfe. Šta to bi? Neko dolazi. Duhovi? Znao sam. Štrumflimo odavde. Bežimo! Znam da duhovi ne postoje. Možda treba da proverim kako su štrumfovi. Ako veliki štrumf kaže da duhovi ne postoje, onda ne postoje. Jer ako veliki štrumf kaže da... Jaa! Kefalo, šta je bilo? Duhovi! Čuo sam duhove kako mumlaju. Da li ti je Iko rekao da si lepa kad se ljutiš? Slušajte. Neko voli muziku. Nadajmo se da voli hranu. Ako je duh, samo me pustite na njega! Samo me pustite! Šta je to? Bio sam u pravu. Duhovi ne postoje. Nigde nema mirisa hrane. Nigde ni traga od velikog štrumfa. Možda ga je duh uhvatio. Mrzim duhove! Veliki štrumfe! Gde si, veliki štrumfe? Kefalo! Zašto si tako? Kefalo! Vidite, svećnjak nije lebdeo, a čembalo nije sviralo samo. Siguran sam da u ovom bezglavom vitezu nije duh. Naravno da nije. Sve vreme sam to znao, veliki štrumfe. Uvek sam govorio da prvo treba da kažeš hop pre nego što... skočiš! Sada treba da nateramo našeg tajanstvenog domaćina da pokaže lice. Gurko, poneo si neophodne stvari? Jesam, veliki štrumfe! Zdravo, kneže viteže! Donao sam ti poklon! To je iznenađenje! Vidjet ćeš! Jeste li dobro, gospodine? Ne, Rekoh, jeste li dobro? ne, mislim da dobro sam, hvala lepo. Ko ste vi? Ja sam veliki štrumf, a ovo su... Štrumf? A šta je to štrumf? Živimo u šumi i pobegli smo ovamo od mraza u nadi da imate... Nešto za štrumfanje. Zanima ih da li imate nešto za jelo. Za jelo? Vidite, u zamku živi pravi duh koji krade svu moju hranu. Ali ja imam nešto što mogu da podelim. Pravi duhovi. Evo ga. Sve što sam imao je polako nestajalo. Naša večera. Idemo za njim! Pokvarena pacovčino, vraćaj se ovamo sa našim hlebom.
O, Štrumpfovi, kako da vam se zahvalim? Pronašli ste sve što je onaj pacov ukrao. Hvala vama na velikodušnosti, gospodine Sirotanoviću. Zar nećete uzeti nešto zlatnika ili dijamanata? Neću stići da ih potrošim. Ne, hvala. Mi nemamo koristi od takvih stvari. Hrana je sve što nam treba. Zbogom, gospodine Sirotanoviću. Slažem se, Mališa. Od sad ćemo deliti našu hranu. Moji mali štrumpovi, zahvaljujući gospodinu Sirotanoviću, večeras imamo gozbu. Izvini, veliki štrumfe. Gricko, zar nisi gladan? Pravo da ti kažem, veliki štrumfe, ja sam grickao na putu do sela. Luftika! Molim, jesmo li završili, Gruberu? Ako jesmo, ja bih da dremnem. Hej, farmeru! Vidi, možeš li da naštrufuješ luftiku da radi? Zdravo, farmeru. Počni da skupljaš orahe, Luftika. Za to vreme ja ću da radim u polju. Samo rad. Ima li tome kraja? Taj Luftika uvek spava na poslu. Luftika, vrati mi moj veš. Ovdje ne mogu da se naspavam kao Štrumpf. Trunka ovoga i kap onoga. Kefalo, moram časkom da izađem i računam da nećeš dopustiti da mi napitak zagori. A, možeš da se osloniš na mene, veliki štrumpe. Nema tog posla koji je težak za Kefala. Nema tog zadatka koji je opasan. Pazi na napitak, Kefalo. Nadgledanje napitka traži ogromnu pažnju. Zato moram da... Kako da se usredsredim pored ovolikog struganja i hrkanja? Luftika! Molim, šta bilo? Samo dremaš. Tako nećeš napredovati. Ja, na primjer, nadgledam napitak velikog Štrumfa da ne zagori. I... Zagori! O, ne! Sva sreća te veliki Štrumf ovo nije video. Izvini, veliki Štrumfe, ali nisam ja kriv. Luftika je testerisao... Nema pravdanja. Izgoreo si mi posljednje brestove listove. Sada moram da nabavim još. A ja ću ti pomoći. Ne, hvala, Kefalo. Dovoljno si mi pomogao danas. Moji mali štrumfovi, idem u Štrumpfnu močvaru da sakupim brestovog lišća. Klonite se nevolje dok se ne vratim. Hoće veliki Štrumfe. Tačno znam kako to da izvedem. Idem na jednu finu, dugu dremku. Vidi ti tog Luftiku. Dok mi radimo, on spava. Da, i pravi nevolje. Ja mrzim nevolje. Šta kažete na to da Luftiku naštrumfnemo pameti? Hajde. Važi, mrzim da slušam. Jeste, najpre moramo. Kako štrupna dremka. Kladim se da je vreme za večeru. Jo, kakav nered. A gde su svi? Štrumfeta, šta se ovde? Štrumfeta, šta ti se dogodilo? Ko si ti? Ja sam Luftika, Štrumpf Luftika. Nemoguće, Luftika je nestao pre 300 godina. 300 godina? Čoveče, ali sam ja zadremao. Ko je taj mladić Štrumfeta? Pa to je Luftika.
Gde si bio ovih godina? Spavao sam valjda. Izvoli, iznenađenje za dobrodošlicu. Prestaro je da bi radilo. Da, prestaro kao i mi. Zato nam je drago što si tu, Luftika. A sad možeš da obavljaš poslove koje mi više ne možemo. Da cepaš drva. Da radiš u polju. Da pečeš specijalitete. Pa ne mogu ja sve to. A gdje je veliki štrumf? Veliki štrumfe. Nismo ti rekli? Veliki štrumf je umro. Grozno. A ne brinite, štrumfovi. Pomoći ću vam kako god znam i umem. Hvala ti, Luftika. Da, hvala. Nema na čemu. Valjda. To se zove život, jel da, kuckalo? Ja šta? Luftika, hoćeš da mi doneseš još jedno piće? Da, stižem, Gruberu. I kad si već sa nogama, okreni mi stranicu, mnogo je teška. Meni donesi još jedno parče, Pite, znaš da me bole leđe. Rancaj moje ogledalce. Obriši moj pod. I naoštri mi motiku. I donesi mi novu knjigu. Popravi ovaj točak. Da sam znao da ću ovoliko štrumfovati, odspavao bih još 100 godina. A ne mogu više ovako. Kada bi samo veliki štrumf bio ovde, on bi znao sve da popravi. Pa naravno, to je to. Da vidimo. Čarolije za podmlađivanje. Mlad, mlađi, najmlađi. Savršeno. Samo da ostanem budan. Ako sam budan. Ne, ako ih ne vratim u normalu, nikada se više neću odmoriti. Evo, i posljednji sastojak. Nadam se da ću uspeti, tako se umoram. Uspjelo je, u pravi čas. Ja sam gladan. Gde je naš doručak? Luftika! Izvolite, štrumpovi, navalite. Ne znam šta je ovo, ali pošto je plavo, ne može biti loše. Mrzim što je ukusno. Za koji čas će se pretvoriti u normalne mlade štrumfove. Čudno, ali je dobro. Ej, to što kažeš. Da, čudno, ali dobro za kefalo. Mrzim čudno. Ako ne smažete sve, nema deserta. Evo sad će. Skoro sad. Dobra klopa, Luftika. Da, stvarno dobra. Ali ne kao u stara dobra vremena. Nemaš ništa protiv da odmorimo stare kosti dok ti počistiš, jel da? Ne, naravno da nemam. Odustajem. Možda je sve ovo samo ružan san. Ružan san. Hej, zar ne može štrumf malo da dane dušom? Šta sam uradio? Znači tako, prevarili su me. Nisu stvarno bili stari, ali sada su stvarno mladi. Joj! Stani! To je bilo štrumfno. Hajde opet da štrumfnemo. Prekinite! A nije vreme za igru. Imamo veliki problem. Kvariš nam zabavu, Deko. Baš si smor, Deko. Hajde, štrumfovi, naći ćemo novog drugara za igru. Čekajte, stojite! Ovoga puta neću omanuti Azraele. Ova čarolija će mi dovesti one male podle štrumfove pravo na kućni prag. Tišina. Ovo je vrlo osjetljiv posao. Moram imati potpuni mir. Upropašćena je. Kogod da si, platit ćeš mi za ovo. Zdravo, Čiko! Hoćeš da se igraš sa nama? Da se igram? Da, kako da ne? Izvolite ući.
O ne, ovo je strašno. Ali ako nisu bili stari, onda je veliki Štrumf još uvijek živ. Zdravo, moj mali Štrumfovi, vratio sam se. Štrumfovi? O, šta je ovo? Nešto se čudno dešava. Štrumfa ti poljubim. Nešto vrlo čudno se dešava. Neko je napravio napitak za podmlađivanje. To bi moglo biti opasno. Bolje da spremim protiv čaroliju i da ga nađem. Velike Štrumfe! Velike Štrumfe! Nema traga ni glasa od njega. Ja! U pomoć! Velike Štrumfe! Luftika, šta se događa? Ja! Velike Štrumfe! Desila se najgora stvar na svetu. Svi Štrumfovi su kod Gargamela. Kod Gargamela? Pa, toga sam se i bojao. Požuri, Peruško, najbrže što možeš. Sad hoćemo da se igramo nečeg drugog. Da, ovdje postaje pretoplo. Zato što je vreme za večeru. Moju večeru. Nuna, mali Štrumfovi u kazančetu vrelo. Jedva čekam da se gostim dugo čekanim jelom. Zakasnili smo, Veliki Štrumfe. Nismo. Uspijem li da uđem s ovim napitkom za starenje, možemo da ih spasimo. Ali treba mi tvoja pomoć. Moja pomoć? Ali kako? Uradi ono u čemu si najbolji. Tišina! Štrumfovi treba da se bare, a ne da se čuju. Šta je to? Evo još jednog. I to većeg od ostalih. Ovo je moj srećan dan. Stigao si pravo na večeru, Štrumfe mali. Pazi sad ovo. Tajna je u začinu. Čekaj malo. Šta je ovo? Šta mi se to događa? Pogledaj me, Azraele. Odrtavio sam pre vremena, Azraele moj. Mrzim Štrumfove. Neka vam ovo svima bude za nauk. Žao nam je, Veliki Štrumfe. Nema više ludorija. I nema više lenčarenja. Ako ćemo da štrumfujemo bolji svet, moramo zajedno da štrumfujemo. Jel' tako? Kakva je to muzika, Veliki Štrumfe? Zvuči kao... Za mnom, moji mali Štrumfovi. Tako sam i mislio. To je čarobni putujući trgovac. A kada on prolazi šumom, to obično donosi nevolju Štrumfovima. Nevolja, Azraele. Mama će doći u sumrak i ako ne budem imao rođendanski poklon za nju, crno mi se piše. Opet će me pretvoriti u žabca. Ili nešto gore. Dođi, možda ćemo stići u grad pre nego što se radnje zatvore. Gargamele, baš sam tebe tražio. A trebaju li ti Amajlije? Sklanjaj mi se s puta, bestidni pokućaru. U žurbi sam. Talismani, čarobni privesci, odlični su za poklone. A poklon za mamu. Nešto lepo ili nešto jeftino? Jeftino? U pitanju je moja majka. Šta imaš od jeftinih stvari? Koliko jeftinih? Da vidimo, imam jednu paru. Vidimo se sljedećeg proleća, Gargamele. Molim te. Imaj u vidu naš dosadašnji dobar poslovni odnos. A veruj mi, imam. Molim te, mora da imaš nešto. Imaš sreće što sam popustljiv, Gargamele. Jedna minđuša. Žao mi je da rasturam par, ali za tebe... A i sad sam na gubitku. Čekaj, a kakvu moć ima? Nemam pojma, uzeo sam ih na nekoj rasprodaji. Vidimo se, Gargamele. Otmeno veštice Hogata, to imam na umu kada se setim tebe. Što je često. Laskavče jedan.
Dobro, šta te sad zanima? Bojim se da sam potpuno zatrpana magičnim stvarima. Ova minđuša. Uzet ću je, gde je druga? Prodao sam je Gargamelu. Gargamelu? To nije dugačak let. Put pod noge. Pre nego što te pretvorim u stočić. Bilo mi je zadovoljstvo, kao i uvek, draga moja. Imaću tačno ono što mi treba da bih našla dosadne štrumfove. Čim uzmem drugu minđušu od Gargamela, mislim da znam kako to da izvedem. Zubi, biseri, blistavi u vojci, kako samo pristaju savršenoj devojci. Daj mi šarmantan osmeh da prevarim budalu i lepotu neviđenu, al kratkotrajnu, da vidimo da li ovo deluje. Ne može se porediti sa mojom zaslepljujućom prirodnom lepotom, ali trebalo bi da deluje na Gargamela. Leti, ljubimče moje, leti, leti, leti. Leti, leti. Idiot! Menjaću te za metlu čim mi se ukaže prilika. Gde li je kuća dragog Gargija? Znam da je negde ovde. Kuku meni, izgubila sam se, šta ću sad? Da vidimo, mahovi naraste na severnoj strani drveta. Ili na južnoj, ili na istočnoj. Princeza, veliki štrumf je prelepa princeza, moramo da joj pomognemo. Izgubila se. Princeza u šumi? Sama? To zvuči čudno. Molim te, moramo da požurimo, može nešto da joj se dogodi. U redu, Štrumfeta, idemo, ali oprezno. Onaj glupi čarobnjak mora biti negde ovde. Aha! Znala sam da me moj urođeni osjećaj za pravac neće izneveriti. Posmatraj ovako, Astrele. Jedna minđuša je bolja nego nijedna. Poranila je? Stižem, mamice. Tako mi je drago što te vidim. Opet. Zdravo. Ti mora da si zgodni, snažni, hrabri, moćni, milosrdni čarobnjak Gargamel, je li tako? Lepi. Ovo su sigurno njeni tragovi, veliki štrumfe. Idu ka Gargamelovoj kući. Ne, moramo da je spasemo. Ko zna šta bi Gargamel mogao da je uradi? Ne znam kako da ti se zahvalim. Kada mi onaj putujući trgovac rekao da ti je prodao drugu minđušu, mislila sam da ih nikad neću imati obe. A tako sam ih želela, divne su. Da, divne su. Mnogo ti hvala što si mi je poklonio. Tako si velikodušan. Sve za tebe, draga moja. Divno. Do sledećeg susreta. Čekaj! Ko si ti? Odakle dolazi? Gdje je ona glupava ptičurina? Eno je, veliki štrumfe, štrumfuje od Gargamela. Nadam se da je nije povredio. Ovo je veoma sumnjivo. Bolje da je pratimo sa sigurnog odstojanja. Budi se, praznoglavče! Bićeš svedok mog najslavnijeg trenutka! To nije princeza. To je stara veštica Hogata. Šta li smera? Nisam siguran, kuckalo. Onaj glupi trgovac nije imao pojma šta prodaje. Ove čarobne minđuše su sve što mi treba da zauvek uništimo na dosadne štrumfove. U nevolji smo, moji mali štrumfovi. Hogata ima legendarne čarobne minđuše Sonorije. Moći će da čuje naše glasove kilometrima unaokolo, bilo gde u šumi. Moći će da nađe selo. Šta da radimo, veliki štrumfe? Lepa gospo. Stomu gromova briši!
Sva sreća što sam te našao. Baš srećan. Šta radiš ti ovde? Ja, sakupljam divlji med. Budi srce i donesi mi ga, hoćeš? Da, tamo gore, pored onih pčela. Naravno, znam da ih se ne plašiš. Hajdemo, Azraele. Gospa želi meda. Biće bolje da ostanem gospa dok ne budem sigurna da je otišao. Hajdemo, moji mali štrumfovi, u selo. Hoću da svi ostanu ovde dok ne nađem način da naštrumfom Hogatu. I budite apso štrumfno tihi. Odavde bi trebalo da imam dobar prijem. Kako ono ide? Viseće džinđuve na moja dva uveta, donesite mi zvuke iz celog sveta. Da, savršeno! Rade savršeno! Veliki štrumfe, gde je luftika? Stomu štrumfova. Evo jednog! Štrumfovi, gotovi ste! Požuri, Svirko, ti si nam jedina nada. Samo ti nastavi, plavi nosiću. Vodiš me pravo u vaše selo. Sviraj, Svirko, sviraj. Još, Svirko, još. Minđuše ne mogu da spadnu dok primaju zvuk. Sve je pod kontrolom, Azraele. Samo ću je skinuti pomoću ove grane. Evo, samo... Azraele, to je bila moja draga. Pa šta je moglo nju? Jao, Hogata! Hogata? Nisam ja Hogata, ja sam tvoja prelepa, šarmantna, zanosna. Ups, izgleda da čarolija nije bila otporna na vodu. Ti praviš budalu od mene, jel da? Treba da te... Skidaj ruke s mene, prsnoglavi čarobnjače! Oglavna vešticaro, sad ću da te... Ura za Svirka! Ura za Svirka! Lepo si to štrumfno, Svirko! Ogavna veštičara! Ta budala ne bi prepoznala pravu lepoticu ni da mu grohne pravo u lice. Kući, Harolde, znamo gde nismo poželjni. Najgore od svega, Azraele, što sad nemam rođendanski poklon za moju mamicu. Nema rođendanskog poklona za mamicu? Ti pokvareno, razmaženo terište. Bolje bi bilo da ima bradavičastu svinju za sina. Ej, mamice, nemoj, mamice, objasnit ću ti, mamice. Ja, mamice! Šta da ne? Mamice!